Тоа роздецем, зекта о сборату на мисијеји, малоту кентици, но ести кантат, паназе. Ести, апто 1870, ти се спаси па ју хора. Шардзац дохли ти дзяз функцина, ши апофаса цилоле, миджи донје ти миджи деји. Miti dei hora mari, panu lufeci habari, ta se aduna tuta hora, ku sa sprdzem palju hora. Diskreta di palju hore, ču boge kita ta smore, tu si fermanija poli, ku sa sprdzem agre koji. Stati dzeci kostar kita, Ci svicem lai pandita. A is lup neša kai, kus pultim, multe gizai. Stati dzeci fotunasta, tats lu les lugia dragu graka. Ar se rishi panu marku, zboro ter si belahiri. Kane vrem pat su diliri, Арсири Юргат Мити, Олепоген, Шули Пуртим, Стад Дидзеци Николай Кнача, Пану Цилуфице Жгини, Цедзес Дилири и Улитао Шимини, Шла Джунзеле Цели Тути, Узден Шарти Камамульти, Николай Свеце Марако, Калора Пану Ликато. Ата кумалзат, ти ци штям лизеш, тора но мал ти збедзет, да ла буни ваша истике, мулз ди нојци, ну лиштим, от ну штим нинга, историја носте, шкен се спаси пали хора, тут зборен ти пали хора, ала вер ну шти историја ли пали хора. Тора која истици афлај мини скарати и гердзаја јура попозди пате штим тора ке се спаси па јухора шкет свеци а исте хора ќе дзек ничдеј ши звадзек нинга уне ун ка ка мини за цем зборо се тја ту тјаха ди кордели ши битја зумар ша вдзацу кому битја стумцата